Zdravo, Cigagi ovde, 9. decembra 2028. godine, igram ovo svetsko prvenstvo za klubove. U četvrtfinalu sam izvukao američki Chivas USA i pobedili 6-3 nakon produžetaka. Bilo je 3-3 u regularnom delu i na kraju ubedljiva pobeda, hat-trick Fantenija, 16-5 u šutima. Rekao da ovo zaista bilo zasluženo, bio sam dosta bolji i zasluženo prošao dalje u polufinale gde me čeka Flamengo. Dakle, polufinalni parovi Flamengo, Ajax Flamengo i Estegal, Chelsea, Chelsea ih je već pobedio, tako da je Chelsea u finalu. Ne znam što očekujem protiv Flamengo, ova moja ekipa je totalno luda. Ne mogu da računam na Dienga, zato što nije registrovan. U prvom meču nisam mogao računam na ovoga Gaija, mog Senegalca, ali on je sada fit i nema problema, on može da igra. U odličnom sam seriji, pre meča sa Chivasom sam igrao kup, prvo sam pobedio u četvrtfinalu Dynamo se, pa u polufinalu Super Spot, što znači da ja igram finale za 4 dana protiv Kaiser Chiefsa, tako da ću, ukoliko ispadnem, odigrati i taj meč protiv Kaiser Chiefsa, pošto je finale, pokušat ću da uzmem još jedan trofej u karijeri. Ali najpre Flamengo, eto, rešio sam da snimim meč, verovatno ću ispasti, ali vratim ili hoću da igram futbal, mislim, šta bude bit će. Ne, Fanteni nikako, Herseman će na ML, to je Fanteni na ML, a Herseman u špic. Gzulu ubija, Gzulu, 16 utakmica, 12 gola, 13 asistencija, traže ga Frankfurt i Gladbach, ali od toga nema ništa. Belhadž, Baba, Mokvala, Kabla, Gaje, Masinga, Baron, Herseman, bolju ekipu, ne mogu da sastavim u trenutku. Idemo, Flamengo, idemo, 3-5-2, to mi reci. Ajmo, ci. Flamengo je ono, mislim, bolji, tu nema dileme, ali moja ekipa, idemo, Lutko. Eš, za malo svih 11. Najprej da pokažem ko igra za ovaj Flamengo, da ne bude sad, čekaj samo sekund. Da, nego da sada nisam pokazao lineups. Tvoj zvabi mi ono vredi, baja, brat. Brate, ovo još nije... jebem sunce, Fred. Neću što gledam, neću što gledam, čekaj, ovo isti tip. Mamute, mamu ja tebi, brat. Kasado, oženjen čovjek. Tiko. Brate, neću što gledam, igramo futbol, brate, igramo futbol što bude. Tu je, ja imam Hesamana, vidite ovu zverinu, i Fantenija, dobro, naučit ću jednog dana. To je to, da smanjimo ovaj kurac, tako, počinje meč, igramo za najjače. Bilo bi zaista nevjerovatno da dođem do produžetaka, da ne pričamo na čemu drugom, nemoj odmah da bi dođe, zovu, ajde, brate. Nemoj ljubim tobna, brate, nemoj ljubim tobna, ajde. Koulibaly, Fred, branili geto. Flamengo, boga mi krenuo vrlo ofanzivno. Ajde, brate, Pedro Henrique, ništa od ovoga. Neko paći penal, ali kita. Poredio sam igrača Dino Baba, Kabla preko gola. Eto i prvog pokušaja Ajaxa. 17-18 minut, Fanteni, Masinga, Masinga, Fanteni, Baba, Baba brani, Paiva, Paiva, to bi pisao, nemoj, Zulu 6-5, pa igraš, 36 minut, idemo bre, 0-0, batare, nemoj, Mamute, Bruno Mamute, Rincon, Juarez, Juarez i Fred brani Legeto. 1-0 vodi Flamengo. Pedro Henrique, ništa druga. Sad igrao rukom. Ajmo agresivno, brate, agresivno.
Gzulu, moraš da igraš, brate, moraš da igraš, izvini, ali moraš da džuskaš. Igramo napadački, pa šta nam Bog da. Ali, samo sekund, play out of defense, play through defense i get ball forward, malo da pojačamo taj tempo. Ajmo, ajmo, promo, sve ili ništa, brate, šta bi nam Bog da, ajde. Gzulu, Gzulu, Gzulu! Uš, pa Iva je na mestu. 47 minuta, 8, 9, vreme, ovaj. Brzo leti ka bla preko gola, ponovo, jao, uš. Nisu me nadigrali, četiri dio šutima za mene. Nego kažem su bili bolji da se gopa sa ponera. Ali jebi ga takav futbol. Lopta kruga i ta sranja, 61 minut meča. 62. Vreme leti. 63. 4. 66. minut. Ništa, idemo na sve ili ništa, šta drugo da kažem. Asinga, ti ćeš ovako. Herselman. Fanteni u špicu, Gzulu mora napolje, nažal, šest, ma šta mora bre, šta kurac, idemo na taki midfielder, tako ja. Ti ćeš budeš počer, ti ćeš budeš advanced forward, Belađ, ti ćeš 20 playmaker support i Baba ima 64% pozicije, oj, kondicije pozicije. I to ne valja, ali jebi ga. Šta da kaže, šta da se radi, Belađ, Baba, ma da, to je to šta nam bude, ajde, idemo napred. 6-8 minut. Belađ. Singa. Šta je ovo bilo? Šta je ovo bilo? Šta si ovo uradio, brat? Ajmo overload. Ne vredi. Ajmo overload. Pedro Enrique. Nemo se nam daš. I Legeto vrani. Legeto. Kabla. Legeto. 76. Ajmo Masinga. Fanteni. Belađ, Baba, Fulgrano stane neko Petor Šuka. Ko je ošutra ovo Baba, ne. Belađ, korner. 78 minut. Šteta bre, jebemo mater, 6-4 šutima za mene, bre. Niko nije imao klika šansu, Baba, ništa, Fanteni, Belađ, Mohvala, Kabla, Mohvala, ništa. 81. 2. 3. Uf, pred i prečka. Uzad je to, to. Nažalost, 89. 90. minut. 93. i to će biti to. Šteta ovako da kupim Zulu. Iš, šteta. Šteta jebe u mater, onako mislim. Ajde, Belađ, Zulu, brani, pa Iva, i to je to. Oj. Ma nije faul, jebi ga. Jebi ga! Ajde, vrat, sve kajka, nemam uči tako. 97 minut već. Prosto ne sve kajka, nemam jasno, mislim. Nije kao da ima neku šansu, ima daleko toga. Pedro Enrique, nešto od ovoga. 98 minut. Kraj. Kraj, Flamengo je prošao u finale. Flamengo je prošao u finala, 8-6 šutima za mene, ali jebi ga šta da se radi. Nisam nezadovoljan, jebi, mislim, smorio sam se. Šta je ovo, ja igram za treće mesto, da ja, osmečamo attend. Igram treće mesto protiv Estegala, to je, mislim, iranska ekipa. Čini mi se, nisam siguran, da, jeste iranska ekipa. Dobio se 718.000 euro, to je dobra kinta, molim lepo. Da poprimam malo balans koji je sad u plusu, 633.000 i dalje happy to stay, mislim da, happy to stay chairman. Pa ništa, jebi ga. Odigrat ću i ovaj meč za treće mesto protiv Estegala, finale kupa ukoliko se ne odloži, a mislim 99% hoće, ukoliko se odloži za nedlju dana ili tako nešto za 10 dana, igraću i to. Ukoliko se odloži za tamo neki otkaz, znam, januar, februar, onda me zajebi, onda ću dati otkaz i tražiti sreću u Meksiku ili tako nešto, ići možda Amerika neka. Šta se Meksiku 100%. Eto, šteta, žao mi je,
ali ono nisam nezadovoljan sezonom i učinjenim u Ajaxu. To je sigurno uzeo sam ne znam koliko kupova i titulu šampiona i mislim da će ove sezone, ne ja već, moj naslednik, da će ove sezone doći do trofeja lagano. Supersport sad prvi, to je onako iznenađenje. Orlando Paraci, sve mislim ipak uz naravno Ajax najjači u ligi, tako da očekujem ipak titul i da će Orlando biti drugi, a za treće mesto nek se kolju Supersport i ovi ostali buljaši. To je to. Momci, ovo je četvrti klip koji ja treba da uploadujem danas kad ustanem. Tako da eto, čućemo se. Ne znam, čućemo se kada, kako zove, kada nađem klub. Okrećiću screenshot i ostale stvari kada odigram ovo finale kupa i reći što sam radio protiv ovog Estegala, da ne trošim na to 10 minuta, jer ako bude snimao i tu utakmicu, to će biti dodatnih 50 MB za uploadovanje, to je stvarno previše. Dobro ljudi, ajde, budite dobri.